oni su sve ovo organizovali, bez njih ovo, znači ništa ne bi postalo. Tako imam veliki aplauz ako može za njih. Dakle, prvo ćemo imati 10 minuta treninga gde ćete se upoznati sa bolidom, taj džareb je obavljen random, nakon toga merit ćemo vremena i po vremenima će se alocirati kvalifikacione grupe. Dakle, imat ćemo 4 kvalifikacione grupe, dakle, prvih najboljih 8 vremena iz kvalifikacije vozit će finale A, drugih 8 finale B, a imat ćemo finale C1 i C2 po određenom sistemu koji ste mogli da vidite u pravilima. Što se tiče same trke, odnosno kvalifikacije i treninzi, tad plava zastava nema svrhu. Plava zastava se koristi na stazi kada vas jedan ili više vozača stižu za ceo krug. Žuta zastava na stazi znači da je u ovom sektoru ispred vas neki problem, incident, nešto se nalazi na stazi, tada se vozi smanjenom brzinom i zabranjeno je preticanje. Da kažem, i u profesionalnom i u amaterskom smislu je bezbednost najbitnija. Znači, bez obzira što se danas trkate, takmičite i ostalo, bezbednost je na prvom mestu, pa posle toga dolazi rezultat. Kad budete izlazili iz kartinga, kad se završi sesija, ljudi obično skinu kacigu da bi uhvatili vazduh, pa onda krenu da izlazi iz kartinga. Mnogo je teško da izađete iz kartinga kada imate kaciga u ruci. Znači, kad se završi sesija, prilazi operater radnik na kartingu, gasi karting, vi izlazite i nakon toga skidate kacigu da bi vam bilo lakše. Ulazak u boks. Znači već kad dobijete finish flag zastavu crno-belu na pravcu, tad već pustate gas, prošete kroz cilj, završena je sesija, dovezete se lagano, polako ulazite u boks. Čestitam ovoj humanitarnoj akciji. Hvala još jednom, srećno danas na trci. Blago. Hoćete da se predstavite i da kažete kako je prošlo današnji dan? Ja sam direktor trke Marko Petrović, ovo je karting liga IT.
IT firme iz Niša su učestvovale, humanitarnog karaktera. Od novca skupljamo da kupimo 4 ginekološke stolice za klinički centar Niš. U akciji su bili fudbal, i stoni i tenis. Sada je ovo prvi put po organizacija za karting protekle sve u najboljem redu. Pošto je prvi put bilo je poteškoća dok smo odredili kako šta treba da funkcioniše. Imali smo pomoć volontera, tako da je sve ispalo u najboljem redu. Danas je bilo 32 vozača. Bili su podeljeni 4 grupe, vozile su trening, kvalifikacije i trka glavna. Na stazi u početku malo dok su se ljudi adaptirali, imalo je vozača koji nisu nikada vozili, međutim adaptirali su se veoma lako i posle proteklo sve u najboljem redu bez većih incidenata. Bilo je par izletanja, što je sasvim deo trke, tako da... Da li u budućnosti planirate da organizujete još ovakvih događaja? Planiramo, imamo u planu sledeće godine 3 trkačka vikenda, minimum, da bude tipa jedna trka kao što je bila sada, jedna noćna trka i da pokušamo da izdejstvujemo jedna trka u kontra krugu.